I veliki pozdrav svima, danas je ponovo sa vama Pavi, a mi pričamo o tome kako će se Miloš Todosić snaći u LA Clippersima. Pa pre nego što krenem, samo da kažem, već smo pričali o tome kako će se Bogdan snaći u Kingsima, pričali smo malo i u onoj petoj četvrtini kako će se Teo snaći u Clippersima, bukvalno tad nam je stigla vest, pa nismo mnogo pričali, ali evo sad ću ja da dam neko svoje mišljenje, pa vi naravno u komentarima možete da pišete svoje, pa malo da diskutujemo svakako, podrazumeva se. Dakle, smatram, evo moje lično mišljenje, razmišljao sam ceo dan o tome i stvarno smatram da Teodosić nije mogao da izabere bolju sredinu koliko god to možda čudno zvučalo. Teodosić je igrač koji nevjerovatno zavisi od asistencija i također voli da šutira za 3 poena. Da li ima ekipa koja bi nekom playmakeru pružila više asistencija nego što to mogu LA Clippersi da pruže? Ja apsolutno smatram da nema. Recimo, igrač koji je definitivno najzahvalniji za dodavanje, neko ko će ti sigurno, ali 100% podariti bar jedno, aj kažem, 3, 4, možda i 5, 6 asistencija po meču, jeste DeAndre Jordan, čovjek koji maltene i nemaše ona zakucavanja, ali zakucavanja ili polaganja nakon nekog dobrog otvaranja iz pick and rolla, tako da mislim da je to apsolutno savršena kombinacija. Pritom tu imate Blakea Griffina koji također može i da zakucava, zna da šutira polu distance, zna da šutira za 3 poena, igra pick and roll, pick and pop, apsolutno sve što treba, običan slide, apsolutno sve zna da radi na terenu, također zna i da razigrava, tako da će Teodosić imati i nekog igrača da mu dodaje da šutira Teo za 3 poena, za 2 nije bitno, zna da postavlja blokade. Tako da to su dva igrača koje će sigurno savršeno ležati Milošu Teodosiću i uopšte nije slučajno kada se ono kaže da trebaju da mu onako iskeširaju po 10 miliona i jedan i drugi, samo da mu na taj način zahvale po tome što će im deliti u budućnosti neke asistencije. Tako da, što se tiče te neke strane, zaista jeste savršena ekipa za Miloša Teodosića, ekipa LA Clippersa. Također ta neka atraktivnost koju treba donesu u igri, i Clippersi jesu poznati po toj atraktivnosti, smatram da je upravo i to, po tome pravi, eto da kažem, pun pogodak dovođenje Miloša Teodosića. E sad, mnogi kažu da je veliki downgrade, odnosno to neko veliki nedostatak što su doveli, ja kažem, nekog mnogo kao lošijeg igrača, to ne znam, Amerikanci vole da isprozivaju Teodosića, ali ako malo pogledate kakav je Teodosić i kakav je Chris Paul, Chris Paul je fantastičan playmaker, ja apsolutno nemam ništa protiv njega, lično meni je jedan od najdražih playmakera, onih pravih playmakera u NBA ligi, ali Chris Paul nema visinu, Chris Paul, naravno njemu ta visina nije smetala kroz karijeru, Chris Paul nema onaj Mamba mentality, nema sposobnost da povuče ekipu kada treba. On je imao par utakmica koje svi pamte, kada je on stvarno povukao ekipu, ali sem tih, ajde kažem, par utakmica, jedno 3, 4, 5, 6, nek bude 10 utakmica za sve vreme dok je bio u Clippersima, to je zaista mali broj utakmica kada on povede. Dok je Teodosić pravi lider, zaista neko ko stvarno vodi, stvarno sme da preuzme odgovornost i stvarno zna šta da uradi u pravom trenutku. On je to bio recimo u CSKA, apsolutno nema razloga da ne bude u LA Clippersima, gde će sigurno biti glavni igrač, igrač koji će se voditi cijela igra. To što je rekao Austin Rivers, ja mislim da se, da jeste Austin Rivers, to što je izjavio kao da ne zna ko je Teodosić, vrlo dobro, on zna ko je Teodosić i tek će saznati kada bude greo klupu i molio Ćaleta da ulazi umjesto Tea. Tako da, takav komentar je sigurno bila neka provokacija ili neki dogovor sa Ćaletom da jednostavno možda motivišu Teodosića da se još bolje pokaže. Također bila je priča da Teodosić nije razgovarao o svojoj minutaži, da nije razgovarao o svojoj ulozi previše sa LA Clippersima, otprilike mu je sve bilo jasno šta će biti njegov zadatak, šta će on trebati da radi. Tako da, znamo, onda čim on nije razgovarao o tome, znamo šta će biti, sigurno će biti prvi playmaker, bez obzira što su tu Pat Beverly, bez obzira što je tu sin trenera, bez obzira što tu ima nekih sjajnih igrača,
ja mislim da nikome neće smetati nakon prvog treninga. Možda ajde smetim ovako dok se priča pre nekog treninga, pre tog nekog boljeg upoznavanja, košarkaškog upoznavanja, možda će im tako smetati. Ali posle prvog treninga kada vide šta zna Miloš Teodosić da uradi na terenu, apsolutno ne sumnjam da će im biti sve jedno. Znači ono bit će bukvalno, evo ti dečko 48 minuta, samo pokidaj, daj nam da gledamo lepu košarku i pusti ono publiku da uživa. Tako da nema zime Teodosiću tamo u LA Clippersima, pokidaće tamo i verujem da će imati verovatno najbolje godine karijere baš upravo u toj ekipi. A sada mali problem jeste to što nemaju nekog šutera za 3 poena, a kada se gradi ekipa oko Teodosića svakako traži se i neki šuter. Tu ima ja kažem nekih solidnih šutera, otišao je to JJ Redick što je velika šteta. Čeka se neka trojka, tu je ajde Danilo Gallinari, ali ajde on sad nije neki vrhunski šuter, on je dobar, ali njegovi procenti su ono oko 35, 6, 7 do 40 maksimum i to je ono kada bude 40 svi su srećni. Dakle, hajde ako se dovede tu još neki šuter, neki bek, otišao je Jamal Crawford, takođe igrač koji je neverovatan šuter, ali opet njegov odlazak je možda čak i dobra stvar za Teodosića jer daje loptu Teodosiću u ruke, sigurno da je Jamal ostao tu, sigurno bi mu uzimao nekoliko lopti da ima one svoje driblinge, neke kreacije i tako dalje. Sada Teodosić ima apsolutnu slobodu i apsolutno može radi šta želi. Tako da mi se i to sviđa na neki način, znači trebaju, Teodosiću trebaju neki spot-up šuteri, neki igrači koji ajde možda i iz neke izlazne kretnje mogu da šutnu ili tako nešto, neko ko neće tražiti loptu, a definitivno je Gallinari takav, definitivno je Pat Beverly sličan, ajde Austin Rivers možda uzme neku loptu, ali i on je takav igrač koji možda neće tražiti kada vidi kakav je Teodosić lider. Da li traži loptu Griffin, da li loptu traži DeAndre Jordan? Ne. Znači definitivno će Teodosić biti igrač koji će imati apsolutnu slobodu u ekipi, definitivno će biti igrač koji će raditi sve na terenu u napadu, dok će ostali samo trčati. Otprilike situacija kao što je bila u CSKA Moskvi, gde imate centre koji ne vode loptu, imate ostali igrače koji su šuteri i šta radi Teodosić? Organizuje igru i pravi magiju, zaista. Što se tiče ovako neke statistike koje mogu da očekujem od njega, pa hajde da kažem da smatram da će imati pa možda double-double sezonu, ne bi me čudilo zaista, znači stvarno bit će jedini asistent u ekipi koliko ja sad kapiram celu priču, trebalo bi da bude jedini onaj pravi asistent, pravi vođe igre, tako da, a ja kapiram da će imati nekih 10-11 asistencija po utakmici, uz nekih, pa nek bude ajde 15, 16, 20 poena maksimum, ne vjerujem da će on previše poena imati u rukama, zato što prvo morat će u prvoj sezoni naravno da se navikava, druga stvar, i takođe ono što je zanimljivo, ne bi me čudilo da bude rookie godine, što eto kažem, jako jako zanimljiva stvar, e sad vidjet ćemo što će tu biti. Što se tiče odbrane, mnogi kažu da će biti odbrana veliki problem Miloša Teodosića, ali pogledajte ostatak ekipe, imate na centarskoj liniji, ako ne znam, ako neki napadač prođe Miloša Teodosića, imate na centarskoj liniji da vas čekaju, pa sigurno jedno dva bolja blokera u NBA ligi, od čega je DeAndre Jordan verovatno i najbolji, čuvar reketa naravno, pa vi položite preko DeAndre Jordana, vi položite ako možete preko Blakea Griffina, Danilo Gallinari koji takođe zna da ispredi nije sjajan defanzivac, ali ima onaj neki versatility i zna da stigne protivnika, zna da lupi blokadu, ima veliki raspon ruku, tako da prođite vi ruke Danila Gallinarija, prođite vi Peta Beverlya koji je bio u konkurenciji za najboljeg defanzivca godine, tako da ko kaže da će Teodosić biti problem u defanzivi, taj stvarno ili nema pojma šta priča, ili priča onako mehanički, ne razmišljajući apsolutno ništa. Tako da, neće tu biti nikakvih problema, ja sam tu 100% siguran, takođe Teodosić uopšte nije loš defanzivac, i to je pokazao kad igrao za reprezentaciju, kada hoće, on će da iscima za defanzivu i da odigra možda najbolju defanzivu u celoj ekipi. Ali jednostavno, on je kao Harden, onako ne zanima ga previše odbrana, želi da otvara stalno napade, da kreira za ekipu, i da na taj način pomaže ekipi da bude dosta bolja. Tako da, to je otprilike to što se tiče Miloša Teodosića, stvarno
Pa ako, ajde, kažem, ako sam imao i ako sad imam taj neki hype za sezonu Jokića, koliko želim da ga pratim, ako sam imao hype i ako imam hype trenutno za Bogdanovića, koga također želim da pratim u NBA ligi, onda je, i za Zagorca, zašto da ne, onda je hype za Miloša Teodosića neverovatno veliki i definitivno smatram da će LA Clippersi puniti hale, možda i najviše, ajde da kažem posle LeBrona Jamesa, Kevina Duranta i ostalih ekipa, da će sigurno svi želiti da gledaju LA Clippersa i tu prelepu igru, lepršavu igru koja će biti zaista savršena. Neki je, ajde kažem, predikcije za LA Clippersa naredne sezone sa Milošem Teodosićem, ajde neka bude, o ovome baš nisam razmišljao, ali palo mi je na pamet, pa ajde zašto da ne kažem, neka bude ajde ta neka prva, druga, pa možda i treća runda play-offa, ne bi me čudilo da mogu da pariraju apsolutno bilo kome na terenu, tako da bit će fantazija, bit će prelepo gledati ih i stvarno imat ćemo mnogo neprospavanih noći ove sezone, tako da, to je sledeće sezone, tako da stvarno bit će jako zanimljivo i jedva čekam narednu sezonu, ne samo za NBA ligu, nego i za evropsku košarku i za Partizan i za Crvenu zvezdu i stvarno, ne mogu da dočekam, stvarno, ovo kako me drži u neizvesnosti i to je ludilo, stvarno, dovodi me do ludila. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa, dajte neko svoje mišljenje dole, ne morate odmah da napadate ako mislite drugačije, mislim, stvarno bilo bi ono bez veze, jer diskusija je najnormalnija. Lajkujte klip, šerujte ga, subscribeujte se na naš kanal, pa do narednog puta, pozdravlja vas Stefan Pavićević.